ovisi o kompletnih najčešća kamen iz njega. Pesma Stojana Arsića obiluju divnim provincijalnim sintagmama
koje su značinjenski slojevite i deskriptivne kao upečatljive slike. Nebo vršnih pokrilo selo. Mumurus dukat, žito što se uleje, čovek traži sa otrošku sreću. Dragocenost ove zbirke je u bogatom dijalekatskom govora Juga Srbije. Naličija se prepoznaju vole i bogate maticom jezika jednog naroda. Čuvaju duh prokujalog vremena i generacijama koje dolaze pomaže da ih bolje razumeju. Dragan Stojanović. Izvinuvam, ja sam često velenje nemam čitano na srpski, no ne može da ga odbijam ovaj čovjek koji mene posebno me inspirira, koga stanova zbor za poezija. Da li me noć duboka kako more, derman mi ne dala taj senka što debe, sunce obrejalo, priblizilo plavne, grbinu mi čačka i meko me grebe. Baš kad tvoja usta trebaše da kaže da je ljubav stigla od pupku do cvet. Ti ostana tam, proleća da krasiš, ja koren pušti ovam preko cvet. Ovde preko vodu mgla rano pada, ni prolet, ni leto dušu mi ne greje. Hoću da potrčim po meko ranje i da zgrnu jagnje što po majku gleda. Daleko, daleko, mnogo sam daleko. U četiri zida sa zderc sedu sam. Kad oči otvoru u dno ko plav, zajedno sa stubu jedan čanak kusa. Kad pođeš od branje u moj špevac, ne možeš od dobro jutro u dobro jutro da dođeš. U dobro jutro da baneš, put treba da prođeš, a za to treba ti vreme. Nekad moglo se i peške, samo što moraš po teli da ripaš i bašće da gaziš. Lako bi bilo da imaš konja do riju, neobično plus. A koliko takvih konja ima? A ti ja nekoliko imale su mi čorbađije. A što ti oni u mojim pelici? Sad dobro jutro, u dobro jutro da ne ide. A posle po teli zadaša sa skamen. Pa ne možeš niti da ih okoliš, a kamo li da ih preripaš. A za to i gubi se vreme, pa teško bi bilo s dobro jutro u dobro jutro da stigneš. Možda i bi, ali ne sa dobro jutro da pođeš, nego sa snoć. Ali kako da putuješ, kad ništo se ne vidi. A ti dovi ne možeš da zaobiđeš, niti da preripaš. I kako sa jutro u dobro jutro da stigneš. Jedino ostanuje ti vos. E on dobro jutro, sa dobro jutro hoje i u Ristovac sa dobro jutro dođe. Ali kuća ne nije do stanicu, nego gore na rit na Čukarku, a do tam dobro treba da se oznojiš, pa sa dobro jutro ne visi. A možda i vi, ali od stanicu vos do stanicu konj. E pa kada mi imaje konja, te što putuje mora da si znaje red, a red je kude nas, svakoga koga sretneš, sa dobro jutro da ga pozdraviš, za zdravlje da ga ti priupitaš, za familiju, a vreme otide. Pa kako dobro jutro da pođeš, iz dobro jutro da dođeš. Ako znaješ putejci, možda i bi mogja da skratiš još, da poitaš, ali sag ima mnogo, pa sigurno onaj što ide preko trupe će ga promašiti. Pa sad dobro jutro, ne misli. A sa telefonom stanicu da mi javi, a ja sa traktor da pođu.
Ali kako kad nemam telefon, ono mat struži samo što to više. Ali onaj što ga ima u školu, daleko je. I koji će lud da mi se javi da bolje gore črknat u karku, pa će da ga pati platno. I kako mi je to dobro jutro. Evo i da poita pa da stigne, a ja sa traktor pođu. Sigurno bi zaglavio onaj svinski baklag, a na vreme ne bi stigao.